visini svetla tačka, pravac sever-jug, malo istočnije od Indije. U redu primjera, prevajte, molim vas. Jedinica KDZ, izvoli. Čuje se avion iz pravca Rakovice prema Alavi. Ja nikad u životu nisam poverovala da će da bude rata. Nisam mogla da zamislim da će oni da bombarduju. Tačno je 9 časova. Radio Televizija Srbije, Radio Beograd, prvi i drugi program, Radio 101, Vesti. Poštovani slušalci, nastavljajući agresiju na našu otadžbinu, zločinački NATO obrušavao se i prošle noći svojim projektilima na civilne objekte. Na meti su bili Beograd, Paraćin, Podgorica, Danilovgrad, Novi Sad, Pančevo, Subotica, Smederevo i Kraljevo. Ja sam se nadao u Ruse i bio sam siguran 200% da će nas zaštititi i da nas ne smiju bombardirati. Nisam očekivao nešto ozbiljno, jer nisam mogu da verujem da može jedan narod da bude tako zbristan. Meni je čerka javila iz Italije dok mi nismo znali, mi smo sve rekli, ma kaki neće bolan. Ono roke, kaže tata, sakrite se u šahtu, kaže nailaze avioni iz Italije. Pokretali su onda iz Italije. Sklonište koje je bilo ispod neke trgovačke radnje na Kotežu ulasku, ljudi su pokušavali odmah i prve noći tu da uđu. Tim to je bilo zapušteno, vode do kolena, starih ovih, kako se zove, gajbica, čak i istrulog voća. Bilo je tu svega. Mislim, čak do toga da ja mislim da su ta neka skloništa ili te neke prostorije bile opasnije po njih nego da su ostali u svojim stanovima. Ma edi čoveče, ja i moje keve i baba Stana, to smo se sakrili u šanac. Mi smo samo glave nam vire ovakvih šanca. Meni je tu jedna komšinica pala u nesvest u šahtu, jedva smo je oddo posle izvukli. Daj šamaraj, daj vodu, mi smo mislili da je udario srčani, ona je jadna uplasila. Svi su imali strah, niko nije očekivao ipak takvu agresiju. Ja sam drkto koji se ne bojim cara ni česara, a bilo mi je gusto. Ja sam spavao u podrumu. On je spavao u podrumu, ja više ne mogu da izdržim pa se popnu gore u stan. Oko 3 sata ujutru, ponovo kad se dogodilo bombardovanje Utve, ponovo smo svi bili na nogama i nakon nekog vremena začulo se zvonce na mojim vratima. Došla je komšinica i koleginica s posla da me obavesti da je dobila informaciju iz Amerike i Švajcarske da će ujutru oko 5 sati biti totalno bombardovanje, da uzmem dokumenta i da se negde sklonim. Meni sin živi u Švajcarskoj i on zove i kaže za pola sata poleću avioni na Srbiju. Bežite iz Pančeva. I tačno smo znali. Sad poleću, sad dolazi. Meni je čerka javljala iz Italije. Mislim, znali smo tačno vreme kad kreću. Uvijek ponovo. Tačno smo znali otprilike da li će biti bombardovanje ili neće. Kad žabe krekeću, a ovamo psi laju, šinteraju, i kad laju i kad to, mi nemamo problem. Kaže, danas, večera, slobodno, sve možemo da idemo i u grad i da se slobodno ponašamo. Kad čujete apsolutnu tišinu, ja ne znam da li možete da zamislite apsolutnu tišinu koja vam probija uši, koliko je tišina. Kaže, sad je, dolazi. Kruže iznad fabrike, znači kruže iznad južne zone. Čuje se avion iz pravca Rakovice prema Alavi.
Rakovica, Avala avioni. U selu je to bilo uobičajeno kad se čuje šizela i očekuju se avioni, istrči se na ćošak, negde ako još brdaš se na tom ćošku i onda se osmatra odakle dolaze avioni. Raketa koja je trebala, znači bila dirigovana, stigla je na određeni, znači do određene tačke, zastala i okretala se levo-desno kao da je tražila, znači, cilj, sledeću lokaciju i produžila. Jeste, mi smo sedeli u kuhinji, moj brat i Snaja i mi i ispred prozora našeg proleti. Vidimo je da ode. Da sam imao lopati i vilu, ja bih mogu da je skrenem, da ide na drugu stranu. Evo je, a nisam je čuo. Njihove rakete, one su, gde su i uputili, tamo su stizali. Kažu u Utvi da je prolazila kroz prostorije i bomba eksplodirala tamo gde je trebalo. To su lokatori koji se postave blizu položaja ljudi i tehnike koji njima daju signal avionima. I tačno zna tačku gde je i samo vođene rakete idu na tu tačku. Ajde, jedete. Preko rade prema gradu, jedna letelica. Možda je tu bilo određenih, govorim, lokatora ili takvo nekih stvari, ali to ne mogu da znam, to je sve domen pretpostavke, jer sve ovo što je stabilno, što postoji u smislu postrojenja, to ja mislim da su svi. Ja mislim da su ti glavni znali. Znalo se nešto je curilo tu na neke načine, jel? Primetio sam žuti Volkswagenov kombi sa kao ratnim zatamljenim svetljima. Pošto sam vozio džip ratni, znam kako to izgleda, bukvalno kao borna svetla. I samo dvoje ljudi su bili u njemu. To je kao onaj hipi stari kombi. I oni su nešto bacali kroz prozor. Mi smo mislili su zvezde, kaže ne, to su avaksi. Ono sjajno. Ma ne, dobro, s tim. Zamišljala je žena da ima postavljenih avaksa koji posmatraju šta se dešava na prostorima dole. Kažu i dan danas da to. Koliko sam čuo po prvim podacima, ti nisu bili iz naših grada, ali bilo je par ljudi iz naših grada, koji su navodno za 2 do 5 hiljada maraka ili evra prodavali veru za večeru. Da će biti bombardovano, to niko nije znao. To su sve bile priče i meni je žao, posle toga su krenule naša srpska posla i svađe. Znači, svi smo imali radnu obavezu. Ja sam išao na posao u televiziju, vi ste išli verovatno na svoj posao, svako na svoj posao. I to ne znači da je vaš direktor ili rukovodilac odgovoran što su gađali vašu fabriku ili ostalo. Znači, svi smo bili obeleženi, ako se sećate, i figurativno smo nosili mete. Moral je bio na visini, ali ne možeš protiv jačeg od sebe. Uvijek ponovno. U ratu, kad naiđu minobacačli, avioni, ovo ono, da ne naiđe pešadija. Mi smo se posle bojali pešadije da ne dođu da nas ne počiste, razumete? A oružje nemaš kome se obratiš, gotovo. Oni kopneno ne bi smeli da ući, nikad. Tako su mnogi ratove oni izgubili, i u Vijetnamu, i u Afganistanu su pobegli isto. Oni su mogli sve da nas pobiju i da Amerikanac ni ne dođe ovdje. Ovo je kukavički rat. Ovakav kukavički rat ja baba mogu da vodim sa 1000 kilometara, samo da me neko uputi na taster da upravljam. Znači, u samom startu su izgubili. Šta mislite, gospodine, koliko će ovo još da traje? Još 2-3 dana, ovo bombarda, pa ću da vidim.
procene i naših vojnih stručnjaka su bile da će to biti jedan blitzkrieg, jedna brza, znači, a mislim da je to i NATO očekivao, da će posle nekoliko bombi i to za 3 dana da se sve završi, da ćemo mi svi da se uplašimo, posvađamo, razjedinimo. Kad te napada neko sa strane, ti mora da se braniš. Ja sam molio Boga samo da naša vlast ne potpiše odmah tu, posle nedelju dana, tu neku predaju. Vekovna znamenja ukrasu našeg stroja, trobojka napred vijori, zastava moja i tvoja. Tu smo odmah formirali taj krizni štab i prva je stvar bila izrada procene ugroženosti, da vidimo šta mi to imamo od opasnih materija u firmi. Pančevo bilo suočeno sa najvećom opasnošću koja može da se zamisli. Između 2 stanice železničke u Pančevu nalazi se kompozicija sa 1600 tona hlora, plus propilen i plus neke druge opasne materije. Da je to pogođena u prvim danima bombardovanja, Pančevo bi bilo mrtvo za 5 minuta. Sve što smo mogli da uradimo, uradili smo, postavili autobuse u Starčevu, postavili autobuse s druge strane, u zavisnosti ako dođe do nekakvog bežanja, da tako kažem, ili evakuacije stanovništva, postavili autobuse i kamione pored bolnice za evakuaciju bolesnika i ljudi koji su bili tamo. Drugo, možemo sad da molimo Boga da preživimo. Kaži mi, Dunja, si se ti uplašila? Sećamo se jednog komšije koji je u to vreme bio deka. Imao je unučad, on je rekao, ma, samo da mi ne diraju pekaru, mlekaru i pivaru. Teško se živelo, pa šta sad ne možeš da pričaš da je bilo dobro? Nije bilo. Nije da sam bio gladan, nije bio niko gladan. Jel se meni čini da su ovo fotografije nekih torti? Jesu. Gospođa Zlata i ja smo veliki ljubitelji torti i ovako pokušavamo da jedna drugu dopunimo. Da, ljudi su bili nesebični. Peska sam odlazio, tamo je bila zaista neka fenomenalna atmosfera. Mislim, ljudi su bili mnogo opušteniji. Puno je ljudi bilo. Celu noć je Pesak živeo. One kafane tu u centru, koje ni za 1. maj nisu tako pune. Non stop se tu živelo. Mislim, nije ni bitno, pivo se delilo. Svi su vukli tamo, nema veze. Ko ima para, ko nema para, zašta, kako. Svi su živeli, ali zaista jednim drugim životom. U početku smo imali mnogo više straha nego kasnije. Kako je to odmicalo, već posle par dana smo bili nekako više relaksirani. Počeli smo da pravimo nekakvu našu drugu stvarnost. To je bio jedan, kako da kažem, neki ponos da se život nastavlja i pored toga što nam se dešava. I ako ti uhvatim pilota, lišit ću ga deo života. Lišit ću ga njegovog života. Narod je izlazio. Imam fotografije na ovom trgu ispred opštine, dupke pun mladog sveta koji je dolazio na rock koncert. Ja znam da je na Beogradskom mostu organizovano nešto bilo. I valjda nisu hteli da gađaju, šta ja znam. Ali imam utisak
da sve što je gađano, gađano je apsolutno planski, bez želje da stradaju civili, bez obzira što je žrtava bilo, znači nisu civili bili meta tog bombardovanja. Noća su u 2 sata i 15 minuta NATO zlikovci po 3. put bombardovali su privredne objekte u Pančevu. Posle napada na Petrohemiju i Azotaru nekoliko projektila palo je na već potpuno razorenu rafineriju nafte. To je jednostavno klasično ubistvo. Ja drugačije to ne mogu. Ti da pustiš raketu na komandnu salu i tačno vidiš da je šta tučeš i šta biješ. Znaš da su ljudi tu, znaš da su ljudi za komandnim pultom. Ne znam, rafinerija ponovo. To je bilo strašno i ta slika mi još ostaje u glavi. Pogotovo što je i među tim povređenim i izgorelim sam imao i nekoliko školskih drugova. I mali Mirko je došao umjesto svog oca. Ja samo 3 godine radio u rafineriji. Bio je jako dobar, vredan radnik, trebao da se oženi. Duško Bogosavljev je bio 5. čovek. Znači, rezervni igrač koji nije trebao taj dan da bude tu. A Dejan Bogosavljev, dečko je umro 5. dan u teškim mukama. I ono što je tragično u celoj toj stvari, da li je na sam dan kad je umirao ili sutradan, ali rodila mu se ćerka. Nisam verovao da će svet i Sjedinjene Američke Države i Alijansa da bombarduje najveći petrohemijski kompleks na Balkanu. Do tada nikad u istoriji ratovanja nije sa raketama gađana neka hemijska postrojenja. Tako da niko nije ni znao kakav će efekat to da izazove. Akutno zagađenje vazduha iznad grada je bilo u tim danima bombardovanja ogromno. Mi smo bili u zgradi opštine, park se dole nije video. Znači, mi smo bili u jednom oblaku nečega i sećam se da smo bukvalno slavili i bili srećeni neverovatno kad je počelo da svići, jer to je cela noć bila tamo, kad smo čuli ptice iz te magle, onda smo znali da smo preživeli. Bombardovali su zbog svojih ličnih interesa alijansinih. Ajde, dragi. A šta je? Pa ja znam da je... Nemojte nas, šta mi znamo zbog čega su i kako su, da su učinili čudo, jesu učinili čudo i baš Pančevo da su bombardovali, to niko nije ni verovao. Ta prokletinja nas vuče od pamti veka i cela istorija je tako. Čujem sada negde u štampi ili negde da je neko izjavi neki nemački, da li Šreder ili kao bila je to greška. Znate, to je već još jedan viši stupanj licemerja kada kažete, znate, izvinite, pogrešili smo što smo vam ubili fanove. Pa kako sad vidim, imali smo i mi krivicu, kad sad ne može čovjek da veruje ni na televiziji šta sve priča, sad malte ne, i mi smo negde nismo prihvatili neke, da smo možda prihvatili, možda bi bilo bolje, ali mi smo, što kaže, bili malo i svojeglavi, kako vidim. Mi Pančevci? Pa ja mislim, mi narod kao narod nismo krivi, šta smo krivi mi narod?